Grad Čačak će 2023. godine poneti laskavu titulu prve nacionalne predstavnice kulture. Infrastrukturni radovi se uveliko odvijaju, a realizacija programskih sadržaja je u podmakloj fazi. Idući u susret predstavnici kulture, grad je odlučio da prvi put izradi strateški dokument koji će se odnositi isključivo na kulturu i nastojati da dodatno unapredi kulturnu politiku u Čačku. Strategija razvoja kulture se izrađuje za period od 2023. do 2027. godine i podrazumeva participaciju svih zainteresovanih strana, građana, zaposlenih ustanova kulture kao i nezavisne kulturne scene, navedeno je u saopštenju. Upravo zbog toga smo za 13. septembar planirali početak obimnog anketiranja sugrađana koje će trajati do sredine oktobra. Važno nam je da čujemo šta sugrađani misle o kulturi u našem gradu, da nam daju sugestije šta bismo mogli da poboljšamo, ali i da dobijemo konstruktivne kritike. Anketirat ćemo 600 osoba, od kojih će najmanje 30% biti sugrađani sa seoskih područja, jer nam je bitno da sagledamo šta bi od kulturne ponude oni želeli da vide u svojim mestima, izjavio je dr. Miloš Papić, član gradskog veća i koordinator radnog tima za izradu strategije. Stoga vas najlepše molimo da ukoliko vam na ulici priđe anketar, izdvojite nekoliko minuta svog vremena i odgovorite na važna pitanja koje će nam pomoći da zajednički unapredimo kulturnu ponudu i sačuvamo kulturno bogatstvo kojim se dičimo, zaključuje se u saopštenju.